Počinje predstava, počinje predstava. Dajte prvi štimung. Recite mi, zašto? Kod nas u pozorištu sekund nečije nepažnje i sve ode dođavola. Zašto? Kako se ona kaže veše pred premijeru? Slomi nogu, jel da? Pitam poslednji put i bez odgovora. Sebe osuđujem na večito ćutanje. U tom pozorištu se desilo nešto strašno. Pazi se, to je sve ludo. Ti glumci se svi međusobno... Postoje tu mnogo veći problem. Je li to opet neko umro? Deluje da je samoubistvo. A ga je ubio! Šta misliš, je li ubica među ovim ljudima? Znate za vrata. Kuda vode ta vrata?